Evo, već publika dobro reaguje. Zna publika o kome se radi. Stefan Veličkovski, koji nam dolazi iz Skoplja, iz Severne Makedonije, ima 33 godine. Prva pesma je Adil, prosjek i kralj. Gospođa Majka je tu ponovo. Da. Prošle godine mu je Viki bila mentor. Da, vidiš. Taške. Aha, sad oni ne mogu da budu, to znate. Da. Ja sam i svetac i gad, kakvog me napraviš ti. Dugo smo živeli između radosti i pakosti. Sad sam i prosjak i kralj, niko mi ne prilazi. Jedini razlog si moje hrabrosti i slabosti. Zidovi nemi su, kao ja bledi su. Ni toplih uzdaha, smeha ni plača. Otkada nismo ti, ni sebe ne vidi. O stare sreće, sada tuga je jača. Ja ću poneti greh i tvoj i moj. I nek me osude svi, nek me opsuju svi. Briga me što ne vide drugi, a zašto ti rušiš i ljubav i do da si mi dana brsta. Ti je vredeno sve ovo, bilo bi mi dovoljno, bilo bi mi dovoljno. Komu je pomagao odabiru pesama? On sam. Sve je na prodaju, druga pesma. Hladno mesto pored mene, u postelji od bola, na ustama još uvek slova tvoga imena. Neke nepoznate žene tu oko moga stola, a ja daleko negde s tobom još u mislima. Teko traži ostalo tamo negde, sa tobom je moja duša, tebi da ruke pruža, ja sam je poslao. Sve je na prodaju, i ove usne i ove ruke nek me imaju, sve što na tebe sećaju, na prodaju, zrno i sreće i grumen tuge meni ostaju. Imamo dva da. Poznat kandidat, dobar kandidat. Da li su te i oni prepoznali? Ne znamo, ali ćete ugledati svakako i dobio si podršku dva člana našeg stručnog žirija. Zna se ko je za prepoznavanje zadužen. I, da, da. I Đorđe. I zna se ko se ne seća i kad mu dobrodošao i u ovu sezonu. Stefan Veličkovski iz Skoplja, 33 godine. Dobro, pošto je Stefan bio prošle godine kod Viki, Viki isključi se, nemaš pravo da ga uzmeš. A što je Viki glasala uopšte? Kao da ga pohvališ? Pa nije znala. Podrška, zašto? Pa lepo, meni sad sviđa kako on. A i nije znala da je on. Kao nisi znala da je on. Ne, znala sam da je on jer smo svi prepoznali, ti si ta veštica koja sve prepoznaje. Ali je dala podršku. Ona nam je rekla. To je samo podrška. Ali podrška, naravno. Ne, pitam. Čekaj, čekaj, čekaj. Davida. Setila sam se još jedne stvari. Kaži. Da li se neko od članova žirija seća da je ovaj kandidat prošle godine izjavio nešto na temu, a direktno upućeno Đorđu Davidu, koji ti je jedina uteha, život i spas trenutno, da ti njega možeš da učiš
po nešto o pevanju. To je bilo nenamarno. Ali si rekao! Nasamo! Kad je on to rekao? Čekaj, rekao! Rekao! Kad je rekao? Ali zato ga je Đorđe uzeo. Nismo se razbrali, nismo se razumeli. Kad si rekao Stefane, to ja se to ne razumijem. Ej, Đorđe, evo ti prilike da naučiš nešto. Ugasio si, prijatelju. Ma kad si to rekao? Ja se to ne znam. Vike, to je bilo... Pa ima jedna godina danas, sigurno. E, moj prijatelj, čekaj, to bilo prošle godine i nije bilo. Viki ga pita kad si rekao, on kaže ima jednu godinu dana. Ali to sad Viki više nije važno, jer mu ti više nisi mentor. Viki, džabe sad, džabe. Samo nisam bila upućena, stvarno nisam. Da, da. Evo ja jesu. Pa čuri me da nisi. Kad je ovaj kandidat u pitanju, ja se samo sećam da ga je Jelena Karleuša odmah napala u prvom onom pojavljivanju i rekla je kako je odbojan, kako je nadobudan, kako je prepotentan ili tako nešto u tom fazu. Šta je rekla ovaj... Sve to. Nadobudan, vrlo siguran u sebi. Da. I druge stvari. I se sećaš ti Jelena toga? Kako ne. Što, ja te prvi put vidim, prijatelju, ali moram da kažem da ja reagujem samo na energiju. Ja ne osjećam ovdje energiju i zato ti nisam dala nikakav glas da si nadobudan. Sad sam shvatila kad su me podsjetili da si rekao Đorđu da možeš da ga naučiš raznim stvarima i ja jedva čekam to. Ja se stvarno ne sjećam da je to. Ja se ne sjećam. Mislim, stvarno, kako si rekao to? Pa evo potvrdio ti, čovjek. Čekaj, neka kaže. Čekaj, da čujem šta je rekao. Ajde, šta si rekao? Pa ja rekao sam da mogu da učim da pevam. Njega ti da učiš da pevam. Da. Ovo je fenomenalno. Ovo je, vidi, ovo nema jače. Sad je pitanje. Ovo je prava emisija. Da. Da li Đorđ potvrđuje ovo da? Potvrdi, molim. Naravno da da. Đorđ, pa da. Gratio si, prijatelj. Idemo, Đorđ. Rešio Đole da nauči. Ne znamo ko će koga ovde da uči. Boga mi. Ali će da se družiti. Đole, boleće te glava, brate. Znači. A kad budemo snimali njihovo vežbanje, baš me interesuje kako će to izgledati, ko će koga tu da uči. Družimo se i vežbamo. Ne, družimo se, radimo, ali prvo ćemo predrganost morati odmah da sklonimo. To će biti bolan proces između tebe i mene. Ali ja sam glasao, ja nemam tu vrstu memorije kao Marija i kao ekipa, uigraniji su, oni su ovde peta sezona. Pa da. Međutim, ja po tvojoj boji sam glasao ovde. Bilo je dosta falša, kapiram da je trema, kapiram da ponovo ulaziš u nešto što se zove proces. Sam zamoran, inače. Sve okej. Okay. Imat ćemo dosta na tome da radimo. Mislim da ću uspeti da ti ispravim nešto što ti je prošle godine, u prošle sezoni bila mana. Radit ćemo. Drago mi je da te imam kao prvo ptiče ove godine. Ja mislim da Đorđe može mnogo s tobom da uradi. Ja sam ti bila mentor prošle godine. Ja vidim da je on tebi baš drag, Viki. A po čemu, kako si ga prepoznala? Marija, brate, dragi. Kako si ga prepoznala? Ajde, šta te? Čim je krenuo prvi stih, ona je prepoznala. Stvarno? Pa da, vidiš da je apsolvirala, zna su sve, od A do Ž ovde. Da me ne može da me prepozna pošto peva Adel. Pošto si se toliko promenio. Zato sam odabrao i Adel da pevam. Dobro, prošao si sine, ideš kod Đorđa, pa učite se međusobno. Hvala puno. Ali kad te Đorđ uvati pod svoje, vidi. Pa dobro, i bez obzira na ove teške reči, jedna buduća saradnja je ostvarena. Mi verujemo da će biti podjednako uspešna, možda i uspešnija od ove prethodne, ne znamo. Vidjet ćemo, pokazat će sve to nova sezona. Vidite, dakle, i ova nova pravila.